Što se tiče ostalih redovnih aktivnosti, kakvo interesovanje za stand-up komediju Nikole Đuričkog koja sledi, šta nas još od koncerta čeka do kraja, pretpostavljam, već smo i pomenuli da ste negde u pripremama za koncerte ansambla Doma kulture i svih sekcija. Tako je, što se tiče Đurička, u subotu imamo tu stand-up komediju, zaista interesovanje je veliko. Sala će biti sigurno prepuna, verovatno će i faliti nešto od karata koliko interesovanje, zaista nismo očekivali da bude baš toliko interesovanje, ali svakako smo zadovoljni i naravno naredne godine ćemo nastaviti sa tim stand-up komedijama. Kažem, ove godine smo planirali i Srđan Dinčić da dođe, međutim nismo uspjeli da se dogovorimo oko termina, ali vidjet ćemo, kažem, naredne godine da produžimo sa tim stand-up večerima, a do kraja godine, kao što ste rekli, imat ćemo još tri koncerta. 21. decembra ćemo imati koncerte svih sekcija, ovih sekcija koje nisu stalne sekcije Doma kulture, to mislim na školu gitare, aerobik, plesna sekcija, oni će imati svoj koncert. Sledećeg dana će imati koncert Folkni ansambal zajedno sa Horom i Horićem, a 23. u nedelju će Tijana sa Akademijom plesa Doma kulture imati svoj koncert, tako da ćemo ta tri dana zaista da pružimo zadovoljstvo i našim članovima da se predstave publici, a naravno i našim sugrađanima da pogledaju šta su momci i devojke naučili među vremenu tokom ovog dela sezone. Takođe bih da najavim da ćemo da imamo, naravno, bioskop radi, zaista smo više nego zadovoljni kako bioskop radi, da se ne vraćamo na film Južni vetar koji je zaista oborio sve rekorde kad je gledanost u pitanju. Do kraja godine mogu da kažem da ćemo imati od 13. do 16. decembra i film Kralj Petar koji je sad u najavi. 15. decembra bi trebalo da imamo tokom projekcije i predstavljanje glumaca iz tog filma, još uvijek ne znamo ko će tačno doći, ali pretpostavljam da će doći neki od glavnih glumaca, tako da će naši sugrađani imati prilike da se druži sa njima.